ništa da se promeni, znaš. Inercija je podržavanje. To je tiho podržavanje. Kad ti ništa ne činiš da promeniš situaciju, ti isto se podržavaš, mislim, to suštinski. Mislim, ne podržavaš da izađem ruke, ne kažeš dobro je, ali kad ništa ne činjenje je takođe glasanje. Neizlazak na izbore je takođe glasanje za vladajuću opciju. To mislim da se razumemo. Znaš, ljudi koji meni kažu, mi ne glasamo, ne izlazimo na izbore. Nemaš pravo da se buniš onda. Stari Grci su idiotom nazivali ljude koji se ne bave politikom. Jer je politika tvoj život. Od te politike zavisi hoće li tvoja deca morati da odu u inostranstvo, da li će biti ratar. Ako sve to pristaješ, ti to odobravaš. Znači, ja ne prihvatam taj argument, mislim, ništa ne može da se promeni. Ćutanje je znak odobravanja uvek. To kaže srpska poslovica. Srpska poslovica, ja volim, znaš da ja volim naše poslovice, kaže ćutanje odobravanje. Prema tome, došao je neki trenutak vremena, mi smo odlučili da probamo, odlučili smo, spremni smo bili